obrazovna ustanova ne može da isprati promene koje se veoma brzo dešavaju na opremi i uređajima za obavljanje trgovinske delatnosti, kao što to mogu kompanije. Da bi prevazišli tu razliku, jedan deo sredstava od projekta Regional Challenge Fonda ćemo iskoristiti za opremanje škole savremenom opremom, a drugi deo sredstava upotrebiti za edukaciju i stručno usavršavanje nastavnika i učenika. Od podrške Regionalnog Challenge Fonda prevashodno će biti iskorišćena za unapređenje nastavnog procesa, odnosno podrška teorijskoj nastavi kroz praktičnu nastavu u kojoj će se nabavkom nove opreme moći da realizuju sve one aktivnosti koje su vezane za standarde EASA, a odnose se na školovanje aviotehničara. U podršci Regionalnog Challenge Fonda očekujemo bolju povezanost škola i kompanija u području dualnog obrazovanja, kao i bolju promociju i veću promociju samog dualnog obrazovanja kroz naš sistem i kakve benefite ovakav vid školovanja učenicima i kompanijama donosi. Sredstva koje dobijamo kroz ovaj projekat biće korišćena za nabavku nove opreme, čime podižemo nastavu na mnogo viši nivo. Razlog našeg apliciranja na konkurs Regionalnog Challenge Fonda jeste da rekonstrukcijom naše zavarivačke radionice i opremanjem savremenim aparatima za zavarivanje za sve tipove zavarivanja omogućimo našim učenicima da sa svojim nastavnicima praktične nastave i instruktorima iz partnerskih preduzeća rade na unapređenju i razvoju i onih stručnih kompetencija za tipove zavarivanja koji nisu primarni u preduzeću u kom učenici realizuju učenje. Dolaze farmaceuti i lekari koji žele da se zaposle u zdravstvenoj industriji svakako trebaju dodatnu edukaciju. Zbog toga nam je izuzetno značajna pomoć Regionalnog Challenge Fonda za to da bismo kupili sofisticiranu opremu koja će služiti dodatnoj obuci našim studentima, kao i obuci u partnerskim preduzećima koji će nam pomagati u ovom projektu. Smatram da ovakav tip projekata ima velike benefite i za studente i za poslodavce u industriji. Studentima omogućava sticanje novih i praktičnih znanja iz oblasti industrije, a poslodavcima priliku za građanje talent baza i skraćenje procesa integracije novozaposlenih kasnije. Koja će dobiti od Regionalnog Challenge Fonda utrošit će se na adaptaciju školskih, pekarskih i poslastičarskih radionica, opremanje najsavremenijim uređajima, opremama i mašinama, a takođe i za stručno usavršavanje nastavnika i instruktora. Realizacija ovog projekta je od ogromnog značaja ne samo za učenike naše škole, nego i za samu školu, a takođe i za lokalnu zajednicu, odnosno poslodavce koji su članovi, partneri naše konzorcijuma. Očekujem da naši učenici kroz praktičnu nastavu u laboratorijama koje budu opremljene u školi steknu dovoljno znanja i dovoljno veštine da mogu da zadovolje sve potrebe i očekivanja
kompanije koje su naši saradnici na ovom projektu, a to su DNV i Kvadr. Očekujem da će naši učenici imati dovoljno mogućnosti da iskažu svu svoju kreativnost i inovativnost i da na najbolji mogući način iskoriste potencijale koje nudi nova savremena laboratorija. A sredstva odobrena će biti upotrebljena za kompletnu rekonstrukciju dela zgrade škole, za opremanje škole savremenom opremom, 6 CNC mašina, za usavršavanje nastavnika, što će omogućiti da naše učenike osposobimo da usvojena znanja, veštine i navike uspešno primene po završetku školovanja. Oprema čija nabavka je planirana u okviru projekta treba da omogući okruženje i uslove za sticanje funkcionalnih znanja učenika potrebnih za budući posao. U kombinaciji sa učenjem kroz rad učenici se kao mladi navikavaju na proizvodne uslove pa se po završetku školovanja brže mogu zaposliti. Adaptacija školske mašinske radionice doprineće poboljšanju uslova za rad i unapređenju bezbednosti i zdravlja učenika i nastavnika. Profil bravar zavarivač je jako tražen na tržištu i neophodno ga je stalno unapređivati i prilagođavati potrebama privrede. To je želja naša da kroz ovaj projekat kako unapredimo znanje i veštine naših učenika, tako i ambijent u kome će oni u buduće da rade, to jest školsku radionicu, dovesti u mnogo lepše i funkcionalnije stanje. Koristit će se u svrhu podizanja kvaliteta nastave, vežbi u kabinetima i praktičnog rada u školskim radionicama. Učenici će dobiti kvalitetno stručno obrazovanje pre odlaska na učenje kroz rad u kompanijama, a nastavnici i instruktori potrebne edukacije za rad sa savremenom opremom. Osnovna korist su stručno obrazovani mladi ljudi koji će se brzo zapošljavati i ostajati u Vlasotincu, a kompanije će moći dalje da se razvijaju, obezbeđujući kadrove kroz saradnju sa školom u procesu dualnog obrazovanja.